Na sajmu medija na štandu Aloa posjetili su nas i fudbaleri Partizana, među njima Aleksandar Lutovac, mladi napadač koji je ovog leta došao u redove crno-belih. Sale, uspeo si da za nekoliko meseci proživiš san i da eto, od dresa Partizana dođeš i do debija, onda i gola, a sada ono što vi mladi ste verovatno najviše priželjkivali u redovima Partizana, igrate i evropske utakmice protiv rivala kakav je Manchester United. Kakvi su tvoji utisci eto sad posle nekoliko meseci kada se osvrneš na period u Humskoj? Pre svega jako mi je drago što sam došao u jedan klub kao što je Partizan, pogotovo zato što mi je želja od malena bila da zaigram u crno-belom dresu. I naravno san svakog igrača je da igra velike utakmice, da dođe u situaciju da igra protiv velikih timova kao što su Manchester, ne znam, Astana, Molde i tako dalje. Drago mi je što sam doprineo kvalifikovanju u Ligu Evrope, što sam dobio šansu pre svega u Superligi, u Kupu, a i na kraju i u Ligi Evrope. Mislim da smo ostvarili jedan dobar rezultat samom kvalifikacijom, ali da možemo još mnogo toga da postignemo i da imamo veliku šansu da i prezimemo u Evropi. Tako da imamo još tri utakmice i daćemo sve od sebe da ostvarimo neke ciljeve koje smo zacrtali ispred sebe. Nekako najsvežiji je duel protiv Manchestera, nisi imao priliku da izađeš na teren i da zabeležiš minute protiv slavnog kluba, ali eto, kako je tebi izgledalo sa strane i kako gledaš na sadašnju poziciju kluba u grupi generalno? Pa pre svega, bez obzira što je Manchester u, da kažemo, lošoj nekoj formi, ipak su to ozbiljni igrači, ipak je to ozbiljan klub, jedan od najvećih na svetu. Sigurno da pre svega nama prija što smo odigrali jednu tako kvalitetnu utakmicu protiv tako velikog kluba. Ostaje žal što nismo stvarali neki bolji rezultat, ali šta je tu je. Imamo još jednu utakmicu protiv njih u Englesku i daćemo se od svega da ponovimo pre svega dobru igru, a nadamo se da ćemo i uspeti da ostvarimo neki bolji rezultat. Što se tiče grupe, mislim da smo u jako dobroj poziciji i mislim da sve zavisi od nas. Moramo da pobedimo AZ u gostima i mislim da je to glavna utakmica koja nam prestoji u narednom periodu. Kako gledaš na ličnu poziciju, jaka je konkurencija, ali nekako upravo zato imaš priliku od idealnih mentora da učiš. Pre svega tu je Zoran Tošić, a onda i svi ostali igrači koji zaista imaju šta da prenesu vama mladima. Pa naravno, to mi je i bio cilj da imam neku zdravu konkurenciju, da imam dosta starijih igrača od kojih mogu da naučim nešto, od kojih mogu da, što se tiče i na terenu, a i van njega. Drago mi je što sam u velikom klubu, u velikoj ekipi i trudit ću se da se izborim za svaki minut koji dobijem na terenu. Hvala ti puno, želimo i tebi i Partizanu puno sreće.